Da, i promenio sam pesmu u zadnjem trenutku pošto skraćujete sve, pa ne mogu da stignem. Ajde. Kraj potoka, usred gaja, prca vrabac papagaja. Tiho voda, jazom bruji, papagaju dupe zuji. Okreće se kolo, taka, tika, taka. Kod vrabca jebača, čeka red i svraka. Lepa vodeničarka. Bravo, majstore. 322, bit ćeš na televiziji, da znaš.